U Italijanskom institutu za kulturu u Beogradu otvorena je izložba Nikola Tesla, čovjek koji je definisao budućnost, koja će trajati do 28. septembra. Izloženo je 50 radova u akvarel tehnici italijanskog arhitekte i grafičkog dizajnera Danielea Meučija, koji već tri godine istražuje život Nikole Tesle u želji da priredi prvu grafičku novelu posvećenu velikom naučniku. Autorova želja postaće stvarnost u decembru kada će novelu objaviti izdavačka kuća Komše.